Mi smo domaćini i uvek ostavljamo najlepše za kraj. Ovo je naš 18. Međunarodni folklorni festival, znači naše punoletstvo. Imali smo 4 zemlje koje su došle da učestvuju u naš festival. I, naravno, Gruzija i juče morala da ode. Tako da smo ove večeri imali ukupno 4 ansambla uračunujući naš. Hvala svim učesnicima, hvala publici koja je došla u tako velikom broju. Naravno, kao što smo i najavili, imali smo jedno iznenađenje. Ubacili smo da imamo 2 nivoa. Prvi folklorni ansambal je bio na sceni, dok druga mlađa grupa, pripravni ansambal, učestvovala je dole na ovoj sceni. Utisci su dobri. Hvala publici još jednom što su došli i vidimo se sledeće godine.